dane dobro došli u nas. Dok lupite, glavno od vam prođe jedna godina i od oktobra Dečje nedelje 2022. godine došli smo u oktobar i Dečju nedelju 2023. godine. Meni je brzo prošla ova godina. Kako je vam prošla? Je li isto brzo? Da. Znači svi je vam brzo. Lepo. Ove godine smo imali par manifestacije koje su pre svega namijenjene deci i par stvari smo radili koje pre svega namijenjene deci Pirota. I ja želim da vas pitam, jeste se kupali ovog leta na bazenu? Da. Svi, da? Da. Da. Jer svi znate da plivate? Da. Znači, tu su mi najglasni, ali najmlađi, ali stariji su kupali. Da. Da. A bilo vam se sviđa? Da. E, baš mi je drago, jer taj bazen je napravljen i zbog vas. Ja uvijek imam običaj da kažem da je prva nedelja u oktobru, kad je dečja nedelja, najveselije nedelje u ovoj gradskoj skupštini, gde se čuje dečja graja i osmesi, inače se ovdje rešavaju i drugi problemi. Verujem da, da su mnogi od vas prvi put u ovoj sali. Da vam se sviđa sala? Da, da, da. Bravo, odlično. Želim vam jednu lepu, ne samo dečju nedelju, nego i godinu. Hvala vama što činite nas raspoloženim naš starije. Hvala vašim roditeljima koji vas neguju. Hvala vaspitačima i učiteljima što vas vaspitavaju i uče. Želim vam da imate puno srećnih dana tokom cele godine i u vrtiću i osnovnoj i u srednjoj školi i da porastete u dobre ljude koji će dočekivati drugu decu. Slogan jeste veliko srce dece Srbije ove dečje nedelje, ali ja mislim da pirotska deca imaju zaista veliko srce, da imaju lepe uslove i nadam se da u tome zaista uživam. Jer znate da je ove godine 100 godina Kea? Da. Odlično, bravo. Jel se šetate Kea? Da. Baš mi je drago. Mi ćemo 6. oktobra u 11 časova, to je petak, organizovati jednu veliku šetnju sa svom decom Pirota, koliko god možemo da se skupimo. Molim i vas, i vaše roditelje, i vaspitače, i učitelje, da u petak 6. oktobra u 11 časova budemo na Kejo i da se prošetamo najlepšim Kejom u zemlji i da vidimo šta još možemo da uradimo za naš grad da bude još lepše. Jel važi? Da, hvala vam onda, pa se vidimo u petak, a naravno družit ćemo se i malo kasnije uz posluženje i znam da djeca vole da ode do kabineta i do načelnika. I tamo ćemo se malo družiti. Uglavnom, hvala vam što ste došli u našu gradsku.